Poštovanje, Bojan Nikolić, astrolog, ovo je klip o vagama. Vage predstavlja jedno od najboljih znakova. Vladar Vage je Venera, znači benefik, i Vage su jako pozitivne po prirodi i dobre osobe. Vaga predstavlja pravdu, znači to je sedmi znak i tačno se nalazi na sredini. I znači, pošto se nalazi na sredini, ono sve uvek izvaga. I zato kažem najpravednije, nikad neće dati više drugom, niti sebi. Gleda sve da bude ravnopravno i jednako između ljudi. To su najbolji zato pravnici i diplomate. Vaga vlada bubrezima, vlada kožom, vlada jajnicima, vlada venama. Najveća negativna osobina vage je da su neodlučni, stalno moraju da vagaju, znači ne mogu da se odluče šta je dobro, šta je loše, ili ti kada treba da kupe nešto ili tako nešto. Ili kog partnera možda da izaberu. Pošto kažem, ovo je jako pozitivan znak, Venera je vladar i ovo su najlepši ljudi, ovo su najromantičniji ljudi, ovo su dobri, pozitivni, nasmejani, šaljivi, puni topline, puni ljubavi. Ne vole ništa što je negativno, loše, beže od svih tuča, svađa i tako dalje. Jako su kulturne. Vage su izuzetno druželjubive, to je i pametan znak. Ovo su, vole dosta da pričaju, da komuniciraju, da izlaze, da se šale, druže, igraju, vole na žurke da idu, vole na javna mesta, na javnim mestima da se pojavljuju. Vaga predstavlja elitu, tako da su ovo ljudi često koji su popularni, okruženi uspešnim, popularnim, javnim ličnostima. Što se tiče, pošto vaga predstavlja brak, predstavlja ljubav, predstavlja lepotu, ovi ljudi imaju najviše sreće u ljubavi. Ovo su najlepši ljudi, imaju najlepše partnere, najviše se žrtvuju za partnere, partner za njih, kažem, žive za ljubav, to im je najbitnija stvar u životu. Romantični su i tako dalje, dominiraju u ljubavi. Što se tiče stila, imaju najlepši stil, znači vole da troše pare na garderobu, na kit, tako neke stvari, vole, umeju da uklope garderobu, imaju najviše stila, onda vole i skupu garderobu, kvalitetne materijale i tako dalje. Što se tiče literature, komunikacije, priče, filmova, znači vole komedije, vole romantične filmove, uglavnom ne vole agresivne i tako dalje, filmove o modi i tako dalje, mogu raditi u modnoj industriji, biti manekeni, mogu raditi u draguljarnici, mogu imati butik, mogu biti, najbolji su frizeri, kozmetičari. Ovo su ljudi koji su najbolji umetnici, znači uglavnom svi oblici umetnosti im dobro stoje, da li je to muzika, igra, pesma, slikarstvo i tako dalje. Ovo su ljudi koji, znači, mogu biti diplomate, mogu biti pravnici, kao što sam rekao, zato što se izvagaju. Znači, mogu se baviti svim poslovima koji su vezani za javnu scenu. Znači, pošto to vaga predstavlja, i ovo su ljudi koji mogu biti i spikeri, voditelji, glumci, dobro, ovo su dobri glumci, to je jedan najbolji glumci takođe. Tako da, ovo je u suštini jedan, kažem, od pozitivnih znakova. Ljudi mogu, kažem, zaviditi na toj pravičnosti, na toj dobroti, finoći i tako dalje. Nadam se da ste uživali u klipu, hvala svima na pažnji i prijatno.